Baš teško. Teška situacija. Nisi imala nikad težu situaciju. Sad ću ja malo da budim ti. Odjebi od mene. Ne mogu. Odjebi od mene. Možeš ti meni zabraniti da gdje ja... Hoćeš i opet da lobim i da ludim. Skloni mi se. Ne možeš ti meni zabraniti gdje da ja... Mogu. Znači da mi se skloniš. Ne možeš. Skloni mi se. Pa tebi... Skloni mi se. Jel ja... Ideš za mnom, skloni mi se. Kad ti ideš za mnom, jel ja lomim? Samo par pitanja nam odgovoriš. Ni na jedno. Jedno samo ni na jedno. Više nemamo samo jedno. Više nemamo čemu da pričam sa tobom. Dobro. Samo sam ti jedno htio pitanje postaviti. Neću ništa da mi postaviš. Ali ne, bez svađe je bilo kakve. Znaš kogu tebi snage treba. Skloni mi se! Jedno pitanje. Neću da pričam sa tobom. Rekao sam ti da smo završili. A što sam ti uradio? Šta sam ti uradio? Evo reci šta sam ti uradio. Aj reci šta sam ti uradio. Skloni se! A što ne kažeš sad šta sam ti... Rekao sam ti malo pred, neću više da te trpim i tvoj pritisak i da me pustiš. A šta sam ti uradio? Jel? Što ne kažeš? Da, rekao sam to, otkud ti ideja, na kraju kad si se vratila, otkud ti ideja da uopšte ideš na rođendan? Sasvim normalno pitanje. Otkud tebi ideja uopšte da pomisliš da ideš na rođendan? To je za mene normalno pitanje. Zašto? Hoćeš da ti kažem zašto? Momak koji već 2 mjeseca izjavljuje da si molila njega da za kurac, izvini što moram tako da kažem, malo mi nelogično da pomisliš da ideš na rođendan, a da nisi pričala sa svojim dečkom o tom. To je samo moj stav. Ako je to nenormalno, onda sam ja najveći bolestnik. Bio je i on na mom rođendanu. Molim? Bio je i on na mom rođendanu. Da, u tom momentu kad si ga molila za kurac, što je on izjavljivo. Ti si čutala, čutala, ne znam ko dobro je. Ne, ne vidi mi se obraćaš. Evo, ja nisam bio na tvom rođendanu, pa šta je, ne bi ni došla ni ti na moj, jel? Ne. Pa ne bi sad, ali da sam te pitao, sinoć došla bi. Ja ti ne bi ni rekao da ne ideš na rođendan. Nego sam jednostavno očekivao da ćeš sa mnom propričati vezano za te stvari. Idi na rođendane. Idi na rođendane, sa mnom nemaš ništa više. Idi na rođendane. Ja sam me završila s tobom, neću da idem na rođendane. Što nećeš da ideš? Ne ide mi se. Kako se ne ide kad si prva krenula jebote, letala si? Što se sad ne ide odjednom? Jel? Nemoj da mi se obraćaš. Nećeš mi imati. Nemoj da mi se obraćaš, nemoj da mi se obraćaš, nemoj da mi se obraćaš! To. Nećeš imat, to ćemo sjeći, ustaviti neke stvari ili nećemo nikad biti zajedno. Nećemo više da budemo zajedno. Dobro. Eto, rekla sam ti više, nećemo da budemo zajedno. Ko sama nemaš osjećaj za neke stvari... Više nećemo da budemo zajedno, nemoj da mi se obraćaš, rekla sam ti šta sam imala i to je to. Probaj tu sad svi da te vidi kako plačeš i... Odjebi od mene. Odjebi. Odjebi. Nemoj slučajno maskaru da bi snima da se vidi to. Odjebi! Slučajno. Nemoj! Odjebi! Si normalno, nemoj bacat na mene budalo. Mene ako posjećaš ili nešto, znaš šta će biti. Boli me kurac. Ne, vjerujem. Boli me kurac.
Na mene nemoj bacati. Ja sam imao psihopate takve, to meni više ne treba. Sve možeš liječiti, ma što misliš? Čekaj, vidiš da joj je teško da plače, pogledaj. Nemoj, Anita! Anita! Pa šta ti je?